identitet svako doživljava na svoj način, ali moj identitet je sigurno to što sam iz Srbije. Čak mi je jedan profesor genetike u Londonu, kad je trebalo da odem u Australiju i bila je jedna velika zabava za naš ispraćaj, i on je mene pitao, dobro Marija, reci ti meni, kako se ti, kad te pitam šta si ti, šta bi mi ti rekla tu kao šta je moj identitet? I ja kažem, ja sam Srpkinja. I on kao meni, molim? Ja kažem, pa da. Kako, pa šta ste vi mislili da ću ja reći? Ja kaže, pa žena. Kao, pa ne, ja sam prvo to. Dobar dan i dobrodošli u Tačka povratka podcast. Prostor u okviru kojeg pričamo priče naših uspešnih povratnika i povratnica, iskustva naših cirkularnih migranata i talenata iz Srbije i inostranstva. Marija, mnogo ti hvala što si odvojila vreme da sedneš sa nama da popričaš, kao neko ko se zapravo vrlo skoro vrati u Srbiju. Mene zapravo jako raduje da nekako otvorimo sva ta tvoja genijalna razna poglavlja života u inostranstvu, ali sam zapravo jako srećan što si postala, što postaješ zapravo polako deo naše zajednice, što smo imali priliku da te baš kroz jednu našu dragu prijateljicu Katarinu upoznamo i nekako ja verujem da ti dobri kontakti među ljudima otvaraju samo neka super nova vrata, tako da mi smo timski jako srećni što si tu i baš se radujemo da vidimo šta ćeš sve genijalno da radiš sad kad se vratila. Tako da dobrodošla nazad. Hvala puno, hvala za ovu najavu i sad osjećam veliku odgovornost. Ali ne, šalim se, zaista mi je drago da sam vas upoznala, da me Katarina spojila sa vama i baš mi je drago što se vraćam u Srbiju u trenutku kada ovakve mreže postoje. Tako da... Da, drugačije, to je jedan od prvih možda utisaka koji kad god pričamo sad sa nekim ko ljudima recimo koji su možda i pre vraćali u Srbiju, kažu potpuno je drugačije kada imaš nekako ljude koji mogu da ti budu sistem podrške, a da nisu iz ličnog kruga i da nisu prijatelji, nego ljudi koji to sad gledaju kao jedan profesionalni izvor, što je nama zapravo i ključ. Ali, ajde da krenemo možda, ti si zapravo, da kažemo, dete beogradskog, odnosno, da kažemo, ovde si se obrazovala, jel? Jesam, potpuno. Ti si, kako da kažem, ti si naš đak, jel? Jesam. I neko si koji je zapravo postao cirkularni migrant, odnosno neko koji je krenuo zapravo da cirkuliše. Tek nakon što si prošla i osnovne, i magistarske, i zapravo i doktorske studije. U toku doktorata. Tako je, sam počela. Ajde sad malo da se vratimo nazad u prošlost, ispričaj, molim te, kad je uopšte negde došlo prvi put od neko tvoje razmišljanje o tome da bi možda mogla da daš negde u inostranstvo, da nešto radiš? Kako su se uopšte te kockice sklopile i kad zapravo Marija prvi put pakuje ozbiljno kofere? Pa ozbiljno kofere pakujem 2010. godine i to dobila sam stipendiju nemačke vlade, da sad ne izgovaram celu, ali DAD je poznata, široj naučnoj javnosti, i to je bilo u toku doktorata gde ja na prvoj godini shvatam da moja ideja, odnosno zajedno sa mojom mentorkom u tom trenutku, da to što smo hteli da radimo ovde na doktoratu, to neću nikako uspeti, a da od toga ne želim da odustanem. Tako da ja sebi dodajem još jedno istraživačko pitanje, jednu oblast, dok radim doktorat na paralelnoj, na sličnom materijalu u oblasti antropologije, biofizičke, ali tu temu sam želela da istražim i pišem tako istraživački grant toj nemačkoj fondaciji, pošto sam videla da tu je neki metod koji je mene zanimao u suštini razvijen u Minhenu, na njihovom LMU univerzitetu, na odeljenju za biologiju i evolutivnu antropologiju, i dobijem grant, a to nisam ni očekivala. I onda tako ja u toj svojoj prvoj godini tek je počela s doktorske studije, u stvari u tom trenutku se već tako zovu. Ja odlazim u Nemačku i provodim, mislim, tu 2010. godinu na tom odeljenju radeći kao nešto paralelno, dok sam morala da u suštini i radim sve ovo što je bilo, mislim, te obaveze za doktorske studije, i filozofski fakultet tada na kom se nalazi odeljenje za arheologiju, kad sam se vratila u suštini, pošto to je moj bio prvi povratak, je prvi put, tada je prešla i Bolonja i razni ti Erasmus, je ta saradnja počela, ali nisu nikada imali neki kao što se sada zove zajednički program između dva univerziteta, i prvi put sve što sam radila tamo je meni priznato kao cijele ispiti, istraživački rad koji je bio potreban za prvu godinu na Filozofskom fakultetu u Beogradu, tako da između, to je ta prva godina mojih studija bila to. Ajde mi malo približi šta je zapravo bilo to tvoje istraživačko pitanje, pošto kad smo pričali ja sam zapravo shvatio da si ti
spojila po meni nekako stvari koje ja nikada ne bih uspeo da spojim u svojoj glavi. Kako si uopšte došla na temu svog doktorata, pošto mislim da je jako zanimljivo i negde, ja mislim da tebe zapravo negde opredelilo za neke stvari koje kasnije dolaze. Pa da, na mom doktoratu, materijal za moj doktorat zaista lično ja ne bih birala u tom trenutku. Splet okolnosti se desio, ja sam pre svega po osnovnim studijama arheolog, koji je jako voleo rimski period, sve što je antički Rim i Grčka, ali Rim naročito, i to je moja želja bila da idem Rim pa ka srednjem veku, ali naravno u tom antropološkom smislu primene prirodnih nauka. Međutim, kad sam završila master koji je inače bio na tom materijalu, i tu sam prvi put, to je prvi master, na primjer, u Srbiji koji se bavio dentalnom, znači samo zubima, dentalnim profilom. To je već prvi spoj bio između mojih istraživanja i nešto što je, kao da kažem, u širem smislu medicina, ali stomatologija uže. I onda kada je došao doktorat, pošto smo mi na Filozofski fakultet jednim delom čuva tu jednu od najznačajnijih antropoloških zbirki iz doba srednjeg kamenog doba, a to se poznatije kao kultura Lepenskog vira. Tu ima oko 600 skeleta, nisu svi na Filozofskom fakultetu u zbirci, ali taj materijal retko ko je realno radio, a pogotovo tim novim metodama. U to vreme istraživač koji ponovo dobija sredstva da iskopava Lepenski vir, Dušan Borić, koji je tada bio na Cambridgeu pa Cardiff, univerzitetu u Cardiffu, radi terenska istraživanja i sve vreme ja analiziram svoje on je govori, još uvek se šale, kako sam rekla, ove prljave Rimljanke sa dosta zubnog kamenca, niko nije pravo zube. On kao, zašto ne pređeš u praistoriju, nešto što je mnogo izazovnije, što ništa ne znamo, ovde imaš bar pisane podatke, pa sve to možeš da proveravaš, a kao već je jako izazov da radim nešto što niko nije radio, a što nemamo, ne znamo način, sve što više podataka iz tog perioda može da se izvuče, mnogo je bitnije za nauku. Ja sam relativno, mlada, kalendarski u to vreme bila, ali mlada istraživački, kako da kažem, i tako velika pitanja mi nisu toliko impresionirala, više sam se vodila tim šta ja volim, šta ne volim. I prvi put kad sam krenula da radim, shvatila sam koliki je to izazov, koliko je to u stvari bitno za ono što smo mi kao čovečanstvo danas. To je ta prvo moje razumevanje čoveka i da ne kažem evolucije, možda te evolucije u smislu poslednjih 10.000 godina koje nas formira. Ono što mi jesmo danas vrlo je zasnovano o tome kako smo dotle došli. Tako da je to ono što je mene... Pričali smo o ovome, došao na malo kraćem formatu, ali mi je bilo jako zanimljivo kada sam seo zapravo da razmislim, kako sad arheologija i medicina, posebno moderna medicina, znači kako sad taj spoj razumevanja onoga što imamo kao deo tih zapravo arheoloških ostataka i na koji način sad zapravo to informiše procese danas. Mislim, nekako taj spoj kako istorija utiče na neke stvari danas, kroz ono što si ti radila, meni je bio potpuno fascinantan, nikada o tome nisam razmišljao, a kada si mi to ispričala, toliko mi je zapravo neko bilo prirodno, u smislu, toliko mi je bio prirodan taj fit nekako, samo su mi se sklopile kockice, jel? Mentalno. Dobro, sad ti se vraćaš, ajde da se vratimo na to tvoje pakovanje kofera. DAD stipendija, LMU u Minhenu, Ludwig Maximilian univerzitet, vratila si se nazad, filozofski ti priznao sve ispite. Pretvorili su ih u ispite, da, to istraživanje. Kako se kutrlja loptica dalje? Narednih nekoliko godina sam ja u suštini to istraživanje koje sam tada radila se ticalo zaista neke metode koja vrlo... Mislim, u Minhenu je bilo nešto što je može da bude vrlo korisno za forenziku, za medicinu, za antropologiju i arheologiju i ja sam u tom trenutku shvatila da i sam metod nije dovoljno razvijen zato što se tvrdi da može da se radi i, kako bih rekla, nije dovoljno proveren kliničkim studijama, znači studijama sa modernim stanovništvom, sa pacijentima ili sa onima koji su umrli pa ostavili svoje podatke za cilj budućih istraživanja i nauke, ali to smo ostavili u tom trenutku sam ja ostavila to po strani jer svakako u Srbiji to nisam mogla da radim, nastavila sam svojim doktoratom koji se ticao sada ovih 12.000 godina odnosno ukupno 12.000 godina starih
individua sa Lepenskog vira i tu sam se isto bavila njihovim zubima i kako su zube koristili kao alat ili kao treću ruku ili zamislite sada kameno doba, zove se i kameno samo zato što materijali sa kojima se uglavnom radi, koje mi nalazimo najviše je kamen, kamene alatke, kameno oruđe i oružje znači i ono što je pretpostavljamo bilo od drveta i trošnih materijala se toliko dugo ne čuva. Zato se zovu kamena doba, ne iz nekog posebnog drugog razloga i kako se kasnije tehnologija i čovečanstvo da kažem razvija, ali saznaje, tehnološki razvija, tako kreću ta metalna doba i ovaj tehnološki razvoj u kome se evo sada nalazimo, ja sam to ovako brzo premotala, ali sam se ja zadržala misleći da kako da kažem, taj period, pogotovo to srednje kameno doba, znači prelaz iz starijeg, gde je potpuno drugačiji način života, organizacije ljudskih zajednica, u mlađe kameno doba je vrlo značajan za ovaj deo sveta, mislim i za ostale delove sveta, a u ovom delu sveta se dešava promena na potpuno načina života ljudi, dakle prelazak sa tog lovačkog, sakupljačkog na sedelački način života. Kad ja to kažem, to ne znači sad toliko mnogo, zato što ne znači da su svi ljudi koji se bavili poljoprivredom, odgajanjem životinja i gajanjem biljaka ili gajanjem žitarica, samo sedeli, kao što ni lovci sakupljači su svakako, nisu non stop bili negde u pokretu, ali globalno se razlikuju ta dva načina života, pogotovo resursi koji su onda dostupni ljudima, a u mom istraživanju jako bitno je ta hrana koja se jede i takođe svakako stepen aktivnosti, a takođe i bolesti koje se onda javljaju, zato što je način života u većim zajednicama koje su demografski možda brojnije i grupisane na manjim prostorima i vrlo, kako smo bili svedoci pre jedno 4-5 godina, vrlo povoljno za razvoj raznih zaraznih bolesti i isto tako život u blizini tih domaćih životinja je bio povoljan za razvoj tih zoonoza, bolesti koje su se prenosile sa životinja na ljude i obratno. I to je onda umnogome obeležilo evoluciju, odnosno ono što mi jesmo danas, od kojih bolesti patimo, zašto evoluciju tih bolesti, tih patogena koji danas cirkulišu. Tada, ja mislim, zaista je jako bitno uspostaviti tu vezu i tako ta veza moja s medicinom je ostala neko da kažem neraskidiva. Da. To je to. Od prvog, nekako, kako da kažem, od prvog koraka videla si zapravo da tu sad postoji sinergija. Kada ti sledeći put ponovo shvataš da je vreme da odeš u inostranstvo? Pa i mislim odmah po odbrani svoje doktorske disertacije. Mada bilo raznih izazova, ja sam osoba koja je govorila toku čitavih svojih studija i u toku doktorata da ja svakako ne želim da živim nigde van Srbije, dakle dugo vremena, znači skoro svojih pa do sredine 20-ih, nikada mi nije to, ja ne idem iz Srbije. U to vreme dosta mojih i prijatelja i kolege i koleginice sa fakulteta odlaze i to im je jedini cilj sve vreme, a ja sve vreme govorim ne. Pa kako ja mogu da odem i da kažem meni se jedu sada u štipci moje bake, a ona to ne može da mi pošalje u Ameriku za 2 dana. Tako da ja ne idem nigde i svi su mi se smejali i taj prvi odlazak u Nemačku, sećam se svoje mentorke koja mi kaže oni će vama ponuditi neku opciju da ostanete, a vi dobro razmislite da li želite da ostanete ili ne i desilo se tada isto da su mi rekli pa kao mogli bi da radiš ovde doktorat, a ja sam rekla pa ja već radim doktor koji je bio finansiran od strane mislim republičkih fondova. I, oni su koji, pa dobro, ali možeš da radiš 2 doktorata? Pa ne mogu, ja ću se ipak vratiti. Tako da, međutim, po odbrani tog doktorata, ja sam shvatila da u suštini ja nemam način na to što istraživački ja volim da radim, nisam mogla u tom trenutku da radim u Srbiji i naravno Evropska unija je bila ta prvi moj, kako da kažem, rešenje problema je da konkurišem za Marie Curie stipendiju kod Evropske unije, to je bio Horizont tada
2020. čini mi se u tom okviru i sa nekim kolegama i sa profesorom sa Univerzitetskog koledža u Londonu s kojima smo svi se tim periodom bavili. On je hteo da bude moj supervizor, pošto je to neophodno u tom transferu znanja koje Marie Curie podrazumeva i ja sam tako napisala svoju aplikaciju i svi su mi rekli, ne znam, to je 10% šanse da se dobije, tolika je konkurencija i pogotovo to se dobije iz ne znam kog pokušaja. Ja sam znala u tom trenutku kolegu iz Amerike koji 7. puta, znači 7 godina je aplicirao za redom. U Srbiji u tom trenutku znam kolegu koji je, znači 4. put aplicira, ne kolegu, samo znam nekog u nauci i ja sam dobila iz prve. To je bila jako velika sreća moja i istraživačka i onda sam otišla u London, tako 2015. jeste. 2015. Marija odlazi u London, ima supervizor na UCL-u, počinje sada jedan novi, onako da kažem, tvoj profesionalni istraživački život. Šta su ti bili neki prvi izazovi nakon odlaska u London? Pored uštipaka koji su nedostajali. To sam rešavala dolazići vikendom kad mi je baš bilo potrebno, ali prvi izazov mi je bio uvoz uzoraka u Englesku. Pošto sam ja prikupljala godinu dana i moja poenta sada već, tu se ja, bez obzira što sam na odeljenju za arheologiju i meni je vrlo bitno bilo da radim kliničku studiju, da radim sa pacijentima sa medicinskog fakulteta, tako da je bila saradnja između više odeljenja iz Srbije i u Engleskoj i onda smo mi skupili pod svim kriterijumima te uzorke modernih ljudi, pacijenata koji su samo davali vadili zube inače, morali su da izvade i onda je taj uvoz morao da bude, bio je jako komplikovan zato što nije samo Evropska unija u pitanju i Srbija kao treća zemlja kako oni definišu, već i Britanija sa svojim, tako da meni najveći izazov u suštini bila birokratija, kad bolje razmislim, u bilo kom smislu. U samom početku mog istraživačkog rada, znate kako pišete neki grant, uvek ima taj deo sa risk managementom. Ja sam risk management razmišljala, može biti da nema dovoljno uzoraka, da nema dovoljno iz arheologije da se uporedi, da neću moći da dovoljno tog tipa zuba od pacijenata, ali da ću sve drugo da to uopšte nije bio rizik je bio uvoz. To je zato što je Marie Curie traje 2 godine, a ja sam 4 meseca čekala da uzorci stignu u Englesku, ali su tada sam već, a to je u suštini bila prilika u toj neprilici da sam ja ta 4 meseca iskoristila da se povežem sa odeljenjima na koledžu u Londonu koje nisu arheološka, nego za mikroskopiju, za oni koji rade istraživanje retine oka, znači na očnoj klinici potpuno nevezano, zato što smo imali neke slične istraživačka pitanja koje se bave tim naslagama, kalcijum, odnosno hidroksijapatita, pa oni rade istraživanje u Alzheimeru, a ja sedim sa njima i oni mi daju još jednu kancelariju ta prva 4 meseca, zato što im je jako bitno da vide zašto se to dešava u modernim zubima, u tom tkivu koje ja radim. Tako da su to bile, pa onda odeljenje za stomatologiju, isto Eastman u Londonu, gde se ja već upoznajem sa celom istraživačkom grupom tamo i oni mi doniraju zube da ja vežbam, da probam metode dok moji uzorci ne stignu. To je bilo fenomenalno, ali je toliko... Imala si 4 meseca nekog grace perioda koji je bio istraživački cirkus, sve možeš, sve probaj. Toliko mikroskopskih metoda o kojima nisam sanjala, toliko ljudi, istraživačkih grupa koje rade iz najrazličitijih, kako da kažem, iz najrazličitijih oblasti, svi gledaju taj hidroksijapatit i tako, mislim, to je nešto vrlo bitno za mineralizaciju zuba, a onda znači mineralizaciju bilo kog tkiva u organizmu i onda smo svi to, shvatila sam da u suštini, pošto sam ja kao što si rekao iz obrazovnog sistema u Srbiji, gde smo mi svi bili jako bitno razdvojeni, čak i na samom filozofskom fakultetu po svojim disciplinama. Vrlo malo tu ima nekog prelaza. Dobro, svima nama treba stari jezik, u studiramo arheologiju, u redu imaćemo neke predmete na klasičnoj filologiji, ali nikom nije padalo na pamet da kako bih rekla, ljudi koji se bave istraženjem mekih tkiva, tvrdih tkiva, arheologijom,
sa jako dalekim, sa uzorcima od 12.000 godina stariji i oni koji su sada, ili ljudi koji se bave analitičkom hemijom, dakle, mikroskopske metode koje su koristili, koje su napravljene za analizu zaista kamena koji su donešeni sa meseca i zvezdane prašine, tako da sam ja na kraju sa tom istraživačkom grupom završila da radim. Tako da potpuno jedan kosmos ideja je bio u mojoj glavi i jako je bilo to teško izabrati da ne radim sve sa svima, jer nije bilo dovoljno vremena, ali je to jedan period fenomenalan. Jedan švedski 100 naučnih mogućnosti kojima nisi mogli da sanjaš. Nikako sam. Zvezdanom prašinom, zaista. Da, meni to mi je bilo onako, sećam se segmenta stvari koje si pričala i onda nekako imam taj moment, to kad kažeš sada, tačno može da se vidi nit, jel? U smislu kada posmetraš, kada napraviš zoom out, vidiš neku nit između svega toga, ali to što nije nit koju bi kada mogao da napraviš ovako i da izvedeš na nivou. Možda bi mogla sednem sa ljudima koji analiziraju zvezdanu prašinu. Nikada. Zaista da vidim kako mogu da mi pomognu sa mojim istraživačkim radom. Da. Ok, 2 godine istraživačkog rada u Londonu. Da li si shvatila da je London možda neko mesto na kojem treba da ostaješ duže? Šta se dešava nakon završene stipendije? Odnosno, ja sam zaista htela da ostanem u Londonu i mislim da ću, da ta veza se neće raskinuti, pa i moj suprug je iz Engleske, iz Londona, ali poslednjeg dana svog projekta sam dobila ponudu koja se ne odbija, to tako kažu, a to je da sam ja u tom svom istraživačkom radu 2 godine upoznala puno ljudi. Puno ljudi je došlo u posetu raznih istraživačkih grupa. U jednom trenutku su došli iz Australije koleginice da kao putujemo po Evropi, idemo na nekoliko konferencije, da li biste imali vremena da se mi sretnemo, da popričamo možda kod vas u kancelariji? Ja sam rekla naravno i isto ovako, u sličnom neformalnom razgovoru to se sve završilo. Ja sam samo otkrila da postoje ljudi u Australiji koji, mislim na odeljenju za stomatologiju, to sam zaboravila, kažem, medicinskog fakulteta u Melbourneu, univerziteta u Melbourneu, ali dobro, razumem i oni, dentalna antropologija je nešto što nas povezuje, idu na konferenciju o dentalnoj antropologiji, podelile smo svoje istraživačka iskustva i loše iskustva o studentima i dobra i u tom trenutku, mislim o tom poslu. Posle sam razmišljala o tome i govorila sam, ja sam zaista govorila sve neke negativne stvari, ne znam kao šta se desilo. Da se vratim na početak, poslednjeg dana svog projekta dobijem e-mail od njih. Mi otvaramo poziciju odnosno potrebno nam je mesto predavača u ovoj oblasti, a to je oralna anatomija, histologija i embriologija i da li si zainteresovana da se prijaviš. Ja kažem, to je tako, ja sam toliko, a zaista sam to napisala, počastvovana, ali vi svakako znate da sam ja završila arheologiju, evo i radim na odeljenju, mislim na institutu za arheologiju i ja nemam osnovne kvalifikacije za posao koji vi meni kažete da se prijavim. I ja sam to tako sama završila, sam mi rekla prvo posle toga, kad sam već odgovorila, rekla kolegama, suprugu, kada su me svi pogledali kao, ko to radi? Zašto si ti to odbila? Šta je tebi bilo u glavi? Da kažeš, ja nisam kvalifikova na nekome ko ti nudi, ja zna, vidi se tvoja biografija, zna gde. Ja kao, pa dobro, ali zaista je tako. Međutim, oni su meni odgovorili, mi znamo zaista vaše kvalifikacije, ako ste i malo zainteresovani, please apply u e-mailu. I ja sam kao, pa dobro, evo, prijavit ću se. I dalje ja to razmišljam, ne znam zašto oni hoće mene da intervjušaju, oni znaju da ja zaista nisam imala anatomiju u tom obliku ni u jednom periodu svojih studija. A sada to treba da predajem sa embriologijom. I ja sam se prijavila i dobila taj posao. I to je mesto senior lecturer, to je vanrednog profesora. I uopšte nisam shvatila šta mi se dešava vrlo dugo. Zaista. Do trenutka kad zapravo nisi morala spakuješ kofer i ideš za Melbourne. Da, to je bio jedan period, kao da, baš je lepo. Kako izgleda zapravo taj razgovor sada? Ti sa suprugom si u Londonu, razmišljaš o sledećem koraku, otvara se ta opcija da odeš preko pola sveta zapravo. Da.
Jesi bila nekad pre u Melbourne? Nikada nisam bila uopšte nisam bila ni na južnoj hemisferi pre toga, baš sam o tom isto tada razmišljala i razmišljala da li ima negde dalje da može da se ode od Melbourna, shvatila sam da jeste bio Novi Zeland, znači to je kao najdalja tačka i onda sam pomislila ne treba mene da ograničava ta daljina, to je sad sve, eto, biće neki jet aviona gde ćemo moći da putujemo za 3 sata, mislim, to je sve meni bilo u glavi, jer ta daljina uvek meni prva stvar o kojoj razmišljam kad treba negde, koliko mi vremena treba da putujem, da se vratim, da vidim prijatelje, da li ću moći da dođem na ovu ili onu proslavu koje su meni bitne na godišnjem nivou. Međutim, onda sam pomislila ne bi trebalo ja uvek sebe tako nekim da ograničavam. Stvarima i moj otac je u tom trenutku rekao, ja razumem i naravno nijednom roditelju nije sve jedno da mu tako dete odlazi ili ide, ali kao ti si već otišla, a s druge strane Australija je zemlja koja je najbezbednija u ovom trenutku, kao nema nijednog neprijatelja neposrednog, ekonomiju ima divnu, klimu lepu, zašto to ne bi u ovom periodu, mislim da je to presudilo i naravno to što je moj muž Britanac, a oni Australiju gledaju da ne bude sad ovo neki kliša, kao obećanu zemlju. I ja sam uvek pitala njih zašto Australija, pa kao toplo je, divno je, lepo je, ali imate i Španiju mnogo bližu ili Portugaliju. A ne govore engleski. Upravo to su mi rekli, ne govore, pa moramo da odemo preko sveta da nam bude lepo. I u suštini, da, to je bio, mislim da se neću nikada pokajati zbog te odluke, jer i to naravno otvori i perspektive i mogućnosti i iskustva i znanja koje nikako drugačije ne bih, sigurno sam dobila. Kako je sad, sad vi ste se preselili za Melbourne, kako sad izgleda taj život? Mislim, više mi daje nam neke snipete. Za početak, koliko ima divljih životinja koje slobodno šetaju u tvoju kuću? I koliko je zapravo taj posao bio drugačiji od onoga što si možda negde mogla da zamisliš ili očekivala? Da, što se tiče privatnog života u početku, meni se danas svi smeju, ja sam govorila, ovo je kao da sam u koloniji na Marsu. Pošto se meni je spopala ta neka klaustrofobija, da će mene tamo sve što živi je smrtonosno. Svaka životinja je potencijalno smrtonosno. Ja moram prvo da proučim kuda mogu da se krenem. Mislim, zato što u parku pored nas, u Melbourneu, u centralnom delu Melbourneu su živjeli, piše pazite se zmija. I ja sad zamišljam kako te zmije koje su tu u parku pored nas sigurno mogu da dođu u kanalizaciju i sigurno mogu da dođu i u naše kupatilo i onda ja svake večeri sve zatvaram u kupatilu. Pa idem da, mislim, to ne znam, to je vjerojatno neki psihološki problem kako mi može neko drugi da razgovara i onda, a u tom trenutku počinje i leto, 44 stepena, niko živi ne izlazi nigde, svi se mažu onim zaštitnim faktorima i mi tako sedimo u onim njihovim novim apartment blokovima, sve je super high tech, sve je lepo, sve je novo, široko, svetlo i niko nigde ne ide do kasno uveče. A onda nije toliko preko radne nedelje, takođe oni zaista vole taj svoj zdrav sportski život, tako da u toku radne nedelje u 9 sati više nema ljudi, a preko dana ih nije bilo jer je bilo toplo i na kraju ustaju u 5 i džogiraju i ja kažem, ja sam zaista kao Matt Damon. Ovde ovih nekoliko meseci mogu da budem zaista u koloniji na Marsu, idem tako na posao, vraćam se, gajim krompir i onda dođem kući i to je to kao Matt Damon, međutim nije tako, to se posle malo razradilo, ali taj prvi šok, zaista u Melbourneu prvo i nema toliko smrtonosnih, nema ajkula, ne dolaze, nema smrtonosnih mini meduza koje tamo ubijaju u drugim delovima, na toj zlatnoj obali i malo severnije. Nema kengura u gradu, ima možda u nekim predgrađima, nema, ali zaista ih ima, i koji su agresivni. Ima posuma, to su te noćne životinje koje su meni bile preslatke, ja sam prvo htjela da ih mazim, su rekli ti zaista nemaš pojma o čemu govoriš, nemoj maziti divlju životinju bez obzira što je u gradu. I tako to su neka iskustva bila kao da sam u nekom filmu i onda sam shvatila koliko ja malo znam o Australiji, bez obzira što svi mi mislimo da znamo da je svijet globalno selo i sve poznajemo, pogotovo te anglofone zemlje su nam potpuno poznate, ali nije bilo. A što se tiče posla,
Tu mi je profesor iz engleske rekao, to je taj tvoj imposter, kao sindrom uljeza, gde sam ja pomislila da ja živim nečiji drugi život i zašto ja predajem ovim studentima koji sigurno ovo bolje znaju od mene. Mislim, to su bile razne te u početku sumnje u sopstvene sposobnosti, neko će me otkriti, a onda prvo svi znaju da sam, kao mislim šta da me otkriju i tako dalje, ali se to tako nekako lepo. Posle izvesnog vremena sam se kao neku rukavicu, zato što tu su mi bile odmah preko puta kancelarije laboratorije za ta tvrda zubna tkiva, laboratorije za mikroskopiju, to je tako moje mesto srećno. I onda mi to daje tako neki elan gde ja onda odjednom sve znam o čemu se radi. Ne moram uopšte da sad kao da li ovi studenti misle da sam ja arheolog pa ja njima predajem. I mislim to što je taj sindrom uljeza je bio izazvan i time što ja nisam mogla da shvatim da neko plaća svoje obrazovanje toliko. Jeste. I to mi je bilo kao, sad ko zna šta oni očekuju, mada i očekuju, ali onda je opet to do vašeg stava u svemu tome. I tako je bilo zaista lepo i onda je došao COVID, gde se sve promenilo toliko, ali naravno Australija je to uzela kao ekstrem. U odnosu, ceo svet se menjao, ali u Australiji je sve to bilo ekstremno. Međutim, onda sam shvatila da te naše razne godine, pošto sam ja dete 80-ih, pa onda šta smo sve, kroz cijelo školovanje nam je bilo tako čudno, da sad to tako skratim. I onda kada je počeo COVID, kada oni nisu ni znali šta da rade, ni kako će se organizovati, i vlada koja im daje tako te poruke pomešane, šta se sme, šta se ne sme. Sa studentima predavanjem o tome govorim. I ja onda samo shvatam... Ovi ljudi nisu navikli da neko izvuče stolicu. A ja odjednom dobijam energiju i ništa mi nije strašno, ništa nije nemoguće, sve ćemo mi lako, evo organizovat ćemo se. Ja sećam se jednog trenutka, ja izlazim na sred predavanja, mi samo govore, ne smemo više kao oči u oči, moramo da sve ovo prekinemo, studenti gledaju, ne znaju šta će sada biti, oni sad odjednom se pretvaraju malu decu i ja koja govorim, this is the way I roll, kao nemojte da se sad, sigurno ćemo ovo rešiti. I onda je to svima bilo kao, ok, šta mi možemo da uradimo da pomognemo? I ja sam rekla, u ovom trenutku ništa, niko od nas, samo moramo da saslušamo, da vidimo da kao ocenimo situaciju, šta će biti način na koji sigurno ćemo komunicirati, niko vas neće ostaviti, niti želi. I odjednom ja shvatam da je tam neka moja... ili verovatno naša. Balkanski drive. To je kao sve možemo, sve će se rešiti. Nemojte da mislim, nije nas udarao asteroid. Znači, svi smo živi, imamo poverenja, slušamo savete, poštujemo pravila, to je jedino što treba da znamo da ovog trenutka radimo, a onda ćemo mi da se prema tome organizujemo. I to je stvarno bilo. Ja sam ceo taj modul koji sam predavala, a onda posle morali da koordiniram, čitavim nekim predmetom, takođe s kojim nisam iskustva, samo sam sve sam prebacila online, bez problema. Sada kada ja to gledam, taj moj kao interfejs za komunikaciju je zaista naivan, ali je radio. Mi smo sve prešli, mislim, niko nam nije dao template kako sad to treba da uradimo i kako to treba da izgleda, nego sam ja zamišljala da oni moraju da pređu to što moraju, oni ne mogu da uđu, pošto mnogo smo imali praktičnih časova, možda sigurno 8 sati nedeljno, i sada ja onda shvatam, pa dobro, ja ću napraviti virtualnu histološku laboratoriju, gdje ću sve ove uzorke koje imam, sve ovo što sam sekla godinama, evo ja ću toliko njima fotografija dati i toliko, mislim imali smo i neke 3D onda alatke i svašta, tako da su imali virtualnu laboratoriju, odmesto toga što su radili uživo. Tako da taj meni stres u tom trenutku nije bio toliko veliki, ali to je svakako beležilo moj period odnosno taj put razvojni u Australiji. Da, mislim, COVID je zapravo neko bio reset za jako mnogo sistema koji nikada pre tu vrstu šoka nisu doživjela. A mi smo nekako, iz poludeceniju u poludeceniju, iz jednog šoka u drugi, nekako mi smo se snalazili i sa mnogo manje tehničkih mogućnosti, i sa mnogo manjim budžetima, i sa mnogo manje zapravo nekog, da kažem, sistemskog inputa kako neke stvari treba da se rade. I mislim da zapravo ta vrsta snalažljivosti za nas nekako, ja bih rekao, možda neki modus operandi koji smo usvojili i kroz školovanje, tako meni to isto kaže neko, pa sad nema, to nije dostupno na internetu članak. Ok, možemo da ga nađemo na 5 drugih načina. Mislim, imaš kao, sećam se, pričam sa koleginicom za neko studentsko takmičenje, sad pravim digresiju,
članak neki 2007. ili 2008. godine kad smo išli na neko studentsko takmičenje nije bio dostupan online i sad nema, to ja kažem neko, dobro, i kao ja moram fakultet da prati pretplatu na to. Ja kažem, dobro, a možda možemo samo da pronađemo mail tog čoveka, da mu pošaljem mail. I kao, kako misliš? Pa on sigurno ima taj PDF. I mi pošaljemo mail. Čovjek mi pošalje, naravno, sa velikim zadovoljstvom. Tako je. Evo vam PDF. Svako je srećan. I to je sad taj moment bio, kao ja sam to pristupio, aha, nije dostupan ovde, pa dobro. Mislim, ja znam da je sigurno lakše da ovo uradim, pošaljem jedan kratak, lep, pristojan mail. Mi smo studenti u Beogradu, profesori u Kanadi, jako bi nas interesovao istraživački rad. Za studentsko takmičenje nam treba, naš fakultet nema pretplatu na ovaj portal na kome se nalazi, da li možda možete nam to podeliti. Naravno, mi nećemo to cirkulisati dalje, samo je za našu upotrebu, sve smo to kao napisali, poslali, čovjek odgovori iste večeri. Tako je, pa to je zadovoljstvo svakog. Dragi studenti u Beogradu, sa velikim zadovoljstvom, jako me interesuje što vas interesuje ova tema, evo vam članak, slobodno podeliti sa kolegama, nije nikakav problem, ja kao autor imam pravo da vam to pošaljem, kao to, samo rekao slobodno. I ja se sećam toga da je to neko bio potpuno normalan način, baš kao te promene mentaliteta. Mi to možemo. Da se vratimo na temu današnjeg razgovora. Kako je tebi sad COVID nekako promenio, ajde sad da kažem, izvukao iz tebe zapravo taj klasičan balkanski mod rešit ćemo, ali kako je on zapravo uticao na neki kvalitet života i kao život u Australiji zapravo, koji je sad porodica, znaš, to sad ima i ceo taj jedan drugi zapravo aspekt koji, barem po onome što je naše iskustvo, ljudi koji su se vraćali iz Australije prethodnih 5 godina, COVID im je dosta bojio. Jeste, da, ja sam se zadržala na tom samo toj traumi, ne do događanjima, šalim se, nije bila trauma bar u tom trenutku meni, ali kako se sve promenilo, onda se taj sistem, čitava struktura fakulteta, načina predavanja, zaista se sve promenilo i nisu se, kao da su se otklonili od svega što je bilo pre COVID-a. Što u neku ruku, naravno, jeste to, tako neki odskoci su bitni za bilo koji razvoj. Međutim, tako nagli odskoci bez nekog razmišljanja o da li je to sasvim u redu, da li je tako jako izražena promena dobra, bez nekih zaista podataka, evo da kažem, se vratim tu na naučnom smislu, istraživačkih podataka o tome zašto mi moramo, bar što se tiče našeg fakulteta, da od tada su sve lekcije, kao da kažem, ono što se vidite sa studentima i njima ispredajete, sve je online. Ali ne samo što je online, da sam ja sada snimam celu tu svoju predavanju od, ne znam, sat, 2, 45 minuta, zavisno koje, nego mora da bude smanjeno u digestible video clips, da koristim, znači mora da budu jako kratki video zapisi sa tim mini prezentacijama, ne duži, nijedan video zapis ne bi trebalo da buduži od 5 minuta, jer oni ne mogu da se koncentrišu. Ja ovako, prvo to mislim da zaista omalovažava studenta koji je došao da bude stomatološki hirurg, dakle oni su svi završili taj neki prvi deo studija biomedicinskih, sad tim omalovažava i mene kao nekog naučnika koji treba to da sad svodi na neke klipove, gotovo TikTok, kultura, razumem, ne osjećam se kao dinosaurus da to mislim da nije potrebno i da razumem sve šta je to, ali u smislu samog obrazovanja, kvaliteta obrazovanja, tog novca koji ti studenti plaćaju, smanjivati im na videoklipiće od po 5 minuta lekcije koje su im jako bitne za njihovo, evo u smislu anatomije, bilo koji hirurg ne može bez anatomije i histologije koji dobro treba da poznaje da uopšte da se pomeri dalje odatle. I onda sam razmišljala, onda im to, dakle, ostaje da oni moraju da uče iz tih knjiga jako puno i da čitaju mnogo puta da bi taj klip, a klipovi su im samo da ih usmeravaju. Prva je stvar, i to je bilo kao neopozivo, nismo imali, niko nije imao izbora na tu odluku da li hoće da predaje uživo. I pomislit će, pa kao to je mnogo lakše, ne morate da idete, da sedite na fakultetu, stalno sedim kod kuće, pravim klipove, mislim,
Ja tako sebe nikada nisam doživljavala, a mislim da i uvek sam mislila da to nije pravedno prema studentima davati im tako male. I onda tu otvarate Pandorinu kutiju gde može, pa to niko nikada nije pomenuo, pa kako ja da zaberem u 5 minuta šta će biti u toj oblasti bitno i tako da unosim u te detalje. To je jedan od bitnih što se tiče samog i u svakoj oblasti onda ne mogu da kažem istraživačko, to i koliko i toliko ostalo je slobodno, ali što se tiče tog strukture fakulteta, strukture odnosa sa studentima, struktura raznih, sve se promenilo i ta promena, kako bih rekla, ja mislim da smo mi svi kao ljudska bića jako prilagodljivi, ali isto kao inteligentna ljudska bića mislim da ne bi trebalo da se svakoj promeni bespogovorno prilagođavamo, bez da upitamo da li je to zaista tako, zaista bolje. Na osnovu kojih podataka mislite da je bolje da sa studentima prestižnog univerziteta anatomija predaje u kratkim videoklipovima. Mislim, u mom slučaju. I onda je to tako, ostalo mi je kao, a onda me to potpuno odaljilo, sva ta virtualna, online način svega, odaljilo me od te moje velike ljubavi, a to je arheologija, odnosno istraživanja na materijalu, na terenu, to je već skoro postalo njima zašto koji uopšte ide na neki teren da nešto radi, sve to može i sve manje razumevanja u tom smislu, ali s druge strane, istraživačke strane tog odeljenja na kome sam ja bila je bilo potpuna fascinacija tim, kako bih rekla, i onda je tako management i struktura ne razumeju zašto neko i dalje, a istraživački taj deo koji je odvojen bio i onda sam ja bila kao između dva sveta, samo cirkulišem, ali nekog sveta koji dalje nije arheologija, nego medicina i onda mi je to bilo zanimljivo, mislim i to je bio neki izazov, to je mislim loša strana, odnosno loša posledica COVID-a i odnosno tog prelaska i promene života kojim su se ljudi onda prilagodili, nisu hteli dalje da razmišljaju. Ja mislim da je to. I nisu možda hteli da preispitaju da li postoji neka među varijanta koja negde može da daš dodatnu vrednost iz onoga što je digitalno dostupno, ali negde nastavljaš da daješ vrednost kroz ono što ja mislim da može i samo i kroz ljudsku interakciju na kraju krajeva. To je vrlo bitno. Ja mislim pogotovo za studente taj doživljaj koji imaju sa predavačem. Da, mislim da ta razmjena energije je samo na nivou onoga što su neke naše, kako nam se pale neke sinapse koje nemaju nikakve veze sa razumevanjem materije, koliko imaju veze zapravo sa nekom emocijom prema onome što dobijaš od čoveka koji ti prenosi određenu vrstu znanja. Tu ja mislim da se zapravo jako mnogo gubi u tom digitalnom formatu, isto kao što digitalni sastanci nikada nisu kao uživo sastanci. Fali ti ta treća dimenzija, jel? Jeste. Posle koliko godina života u Australiji zapravo shvataš da možda Melbourne nije više pravo mesto za tebe? Pa to je u stvari pokrenuto ne toliko COVID-om i sa tim promenama koje me se vjerojatno svakako prilagodila, ali to je bilo s rođenjem moje ćerke, mada smo i tamo bili i 2,5 godine i posle toga, ona je COVID beba pa smo mi tu još ostali i onda ja shvatam u sve te promene da to dete na toj daljini u suštini nikada neće govoriti srpski kako treba, niti će razumeti kulturu ovu na način iznutra, osim od onoga što ja prepričam i to malo kratko vidi. I onda sam shvatila i rekla svom suprugu da mislim da je vreme da se mi vratimo u Evropu, a sada onda... Kao soft landing. Pa zaista, zato što Evropa je toliko onda meni mala, ona kao Australija. Tako da li živimo sada u Melbourneu ili Sidneju, odnosno da li živimo u Londonu ili u Beogradu, to više meni nije bitno. Zato što je to toliko sada, potpuno mi se perspektiva, odnosno doživljaj daljine, sve se promenilo od tada. Mislim, meni je sada to Abu Dhabi i Katar jako blizu. Zato, to je taj deo gde mi je kao blizu, ništa, nije to neki 6 sati? Apsolutno ništa. I onda sam shvatila da je to, i to je verovatno ima u vezi sa tim uštipcima, da je to jako bitno da ona oseti život u Beogradu, ulice u Beogradu, ljude u Beogradu koji nisu samo moji prijatelji ili rođaci naši, nego ljude koji će ona upoznati i imati kao svoje, možda prijatelje u budu ili ne, ali to je nekako, mislim da je to, ali ja sam antropolog i arheolog, jako mi je bitne su te veze među ljudima i nekak kontinuitet veze. I sad ne znam, ne bih rekla možda da sam
u stvari mene i karakterišu kao patriotu, ali ne u smislu nekom, mislim da je jako bitno identitet svako doživljava na svoj način, ali moj identitet je sigurno to što sam iz Srbije. Čak mi je jedan profesor genetike u Londonu, kad je trebalo da odem u Australiju i bila je jedna velika zabava za naš ispraćaj, i on je mene pitao, dobro Marija, reci ti meni, kako se ti, kad te pitam šta si ti, šta bi mi ti rekla, to kao, šta je moj identitet? I ja kažem, ja sam Srpkinja. I on kao meni, molim? Ja kažem, pa da. Rekao, pa šta ste vi mislili da ću ja reći? Ja kaže, pa žena. Kao, pa ne, ja sam prvo to. Tako da mi je to, nikada o tome nisam razmišljala, da sam shvatila, drugi taj checkpoint je bio rođenje deteta, koje je jako bilo bitno da shvati odakle sam ja i koji je to deo njene ličnosti, nasleđa nekog i ne mora da ga prihvati, ali ne ga upoznam. Tako da je to to. To je bilo jedna od stvari koju, kada smo pričali prvi put, to je neko sa mnom baš rezonovalo, zato što mislim da je to deo koji ti si možda to negde osvestila i kroz rad i kroz nekako, ajde kažem, vraćanje 12.000 godina unazad na ljude koji su živjeli na ovoj teritoriji, jel? I te veze koje kao nekako, znaš, činjenica da možeš da napraviš liniju kroz vreme koja povezuje 12.000 godina sa današnjim trenutkom. Što je ništa inače za evoluciju, samo da kažem, nije to toliko strašno. Ti zapravo možeš i kroz generacijski da zapravo taj moment shvatiš da kao, ako ga ne povučeš kroz, odnosno za svoje dete, da nekako postoji jako lako, to jako lako može da se izgubi. I onda to mi je fascinantno zato što to čujemo od roditelja koji to sad, svako to kontekstualizuje i ispriča na malo drugačiji način, ali veliki broj roditelja kaže postoji nešto što ja ne mogu da obezbedim tamo, a što mogu da obezbede recimo moji roditelji, odnosno baka i deka kada ja dođem. I sad to je, znaš, to su neizgovorene emocije, kontekst koji nedostaje, ta linija što ti kažeš, to je recimo nešto što smo mi čuli u mnogo različitih verzija, da nekako kod ljudi se probudi kao neki trigger, shvatiš odjednom, sad shvatiš u tom novom kontekstu šta ti sve nedostaje, što bi volao da možeš da pokažeš, prikažeš, daš kao primjer. Vi ste sad vratili u Evropu. Da. Zapravo vratili ste se za London. Tako je, da. Kada ti zapravo shvataš da je možda Beograd isto mesto u kojem bi mogla da provodiš malo više vremena? To je bilo, ja mislim, prošlog proleća, odnosno malo pre proleća, krajem zime, gde ja shvatam da bih ja mogla Niku, moju ćerku, da upišem u vrtić i da ona tu uči srpski koji nije samo moj srpski. To mi je jako bilo bitno. Taj jezik, ja mislim da to čoveka potpuno ide način koji razmišlja, osjeća. Mislim u tom, to je sad sociokulturna antropologija, kao jedan deo antropologije i lingvistika, ja se time ne bavim, ali tek shvatam koliko je jako bitno za ljude kako se izražavaju, kako razumeju druge ljude i da je ona samo u prednosti ako nauči bar s dva sveta, da se izrazi i da razume. Mnogo lakše nego nama kad samo odemo negde i onda prevodimo sami sebi, ne mislim jezički, nego bukvalno i emotivno i mentalno i bilo kako ono što se dešava ispred nas i onda mislim da neko ko već može organski da razume razliku i da ne mora to da stalno prevodi, da će to biti jako bolje, a pre svega da ne mora to da bude prvo što nauči je engleski i engleska kultura, nego je bolje to u tom ranom detinjstvu da nauči o tim porodičnim vezama koje se i danas u tom nekom modernom svetu smatraju kao nekim starim, old fashion, starim načinom života i organizovanja porodice i to ovde postoje kao relikt i postoji još nekim kulturama, ali u Srbiji je to i dalje, i u Beogradu, u glavnom gradu, i dalje jako prisutno. I hoću to da vežem za svoju profesiju, znači ne pričam ja sad samo ovo, zato što sam neki ludi patriota koji toliko samo voli Srbiju, ja volim potpuno, zaista volim razne zemlje, kulture, svet u svakom tom obliku, ali ja mogu da govorim iz ove perspektive. A u samoj antropologiji kao nauci, odnosno u toj teoriji evolucije u kojoj je moj analitički okvir za sva istraživanja kojima se ja bavim, postoji, zove se hipoteza bake,
koja je zaista ono što se istraživačka pitanja ponekada postavljaju iz tog ugla, a to je da mi kao ljudska bića organizmi smo različiti od mnogih drugih organizama po tome što imamo jako dugo detinjstvo. Sad da ne ulazim u te detalje, ali shvatit ćete kad kažem da ženske osobe, odnosno jedinke u organizmima koji su ljudska bića, žive jako puno i jako dugo posle sposobnosti reprodukcije, što se ne dešava kod drugih organizama, zato što obično se tada završava i životni vek. I onda se tu postavila neki naučnici jako poznati, jako bitni, koji se bave evolucijom iz raznih aspekata, smatraju, i to je i na primatima i na našim srodnicima, je da uloga žene u ljudskim zajednicama je, zašto se životni vek naš produžio i posle reprodukcije, znači to je evolutivni put, zato što je za podizanje potomstva jako bitna majka majke, koja preuzima ulogu o tom mlađem potomstvu dok reprodukcija svoje ćerke još uvek traje. Postoje još različite hipoteze u teoriji evolucije, ali ovo je jedna gde ja smatram, sada ne zvučim nekako puno dogmatski, da nas to određuje, ne određuje nas, ali to je jedan aspekt našeg života koji možda ne osvestimo ili ne razmišljamo, pogotovo ne u modernim društvima, gde te majke, naših majki nisu, i očeva, zavisi, to je sad ko je staratelj deteta, nisu tu ni prisutne više tako. Tako da mislim da je jako bitno da ako postoji ta mogućnost da se to iskusi. Tako da... Ja mislim da je to prelepo, ja imam najlepše sećanja i sa bakom i sa dekom kao ljudima koji su oblikovali način na koji ja razmišljam, pričali priče, uveli me zapravo u neke stvari koje roditelji koji su tada radili u tom trenutku to nisu mogli. Ne da ne bi hteli bi, ali nisu prosto imali kada da budu ta vrsta... A nekad ni kapacitet nemaju da to lako razlože sve lepo. Apsolutno. Ali mislim, ja kažem, ja sam bako i deku zvao aparat za sanjanje, kao generator da zamišljaš neke stvari gde oni zapravo sa tobom mogu da se igraju u virtualnim svetovima koji ne postoje nužno u nekoj drugoj realnosti, ali mogu da ti daju nekako mesto za igranje koje je onako koje je bezbedno. I neku ljubav koja, ja bih rekao, je toliko bezrezervna i drugačija. Tako je. Druga vrsta ljubavi. Druga vrsta ljubavi. Koja je zapravo jako bitna. Ok, Nika kreće zapravo u vrtić, jel? Da, i onda sam ja ovde u Srbiji. Moj suprug je na relaciji upravo je ovde, ali u suštini radi u Englesku, ali smo zaista shvatili da ta 2-3 sata nisu toliko veliki problem. Ja, što se tiče mojih poslovnih trenutno aranžmana, sada sam se u stvari prebacila ne baš samo na medicinu, nego i na više ta možda genetska istraživanja i ta veza između antropologije, arheologije, medicinskih istraživanja, kliničkih studija, prošlosti i sadašnjosti. Evo tako da to, mislim da je to put napred u mom slučaju. Da li vidiš recimo, i sad iz perspektive nekog koji je jako mnogo cirkulisao, koji je zapravo se i profesionalno nekako formatirao u baš različitim društvima, ko na kraju krajeva deli, ja kažem, tvoj ljubavni jezik je engleski, jel? Tako je, da. Što isto bitna komponenta. Da li ti sada zapravo vidiš, odnosno sad kad se vratila nazad u Beograd, odnosno kad provodiš ovde više vremena, da li sad zapravo možeš da vidiš nekako malo drugačije ovo društvo, odnosno na ono kako je bilo kada si iz njega otišla? Da. I da li uopšte vidiš možda neke druge, kako da kažem, neke druge prilike, da li mapiraš možda neki drugi osjećaj za stvari sada u odnosu na ono kako je bilo kada si zapravo otišla u London prvi put? Pa ja ne znam da li je to zaista samo lični osjećaj ili zaista te promene koje su se desile, ali zaista se puno toga promenilo u poslednjih 10 godina, govorimo u smislu mogućnosti, načina na koji se do nekih stvari može doći, evo ovog umrežavanja i to na profesionalan način, do toga čini mi se da možda sam se ja otklonila ili ljudi u kojima sam okružena ili ljudi koji sada
se bave ovako ovim stvarima, da tada Srbija se otklonila od tog narativa, kako da kažem, naša nesreća je što smo na raskrsnici puteva između velikih sila istoka i zapada i tako moramo tu da preživljavamo. Mislim da se pretvara, možda je to samo moj osjećaj, pogrešan, ali takav je, u neki dinamični centar ili da kažem, hub, što bi bilo na engleskom, gde mogu te pozitivne, možda se još nije pretvorila, ali se stvaraju mogućnosti da te veze, da bude bukvalno mrežište stvaranja veza i održavanja i nadgrađivanja veza između tih sučeljenih kultura istoka i zapada. I da je to najveće, čini mi se, mogućnost iz koje potencijal u koji ovde može da se ne da se korisnik koji postoji, koji tako ključa, tu se sada već nešto dešava i postoji ljudi koji to mogu da iskoriste, naravno bolje ili loše, ali mislim da se tu nešto dešava i svako u svojoj, mislim, oblasti tu može da izvuče nešto. Evo, na primjer, u mom slučaju to što sve te neke promene u ljudskom načinu života prelaze sa istoka na ta promena na poljoprivredni način života prelazi sa istoka na zapad preko ove teritorije. Onda sam ja svakom istraživaču, svakom kolegi iz severne Evrope ili zapadne Evrope, vi imate pristup tome i tome. Jedan je to drugačiji, kako da kažem, drugačiji način komunikacije. Mi ne govorimo da smo mi iz jedne jadne Srbije koja se razvija, nego vi ste tu u tom delu, mislim, možda ja gledam iz neke druge perspektive, ali mislim da je jako bitna u mom istraživačkom čitava ova teritorija, ne samo Srbija, nego čitav taj zapadni Balkan, pa onda ka Grčkoj, Turskoj i sve po svemu tome. I mislim da onda to, kad se otklonimo od tog naše nesreće, što se nalazimo na tom gde se sučeljavaju razni interesi u geopolitičkom smislu, mislim da postoje mnoge mogućnosti koje se tu mogu i da mislim da ljudi to shvataju, počinju da shvataju iz raznih oblasti. Da, ja bih rekao da ta i možda interdisciplinarnost u smislu da zapravo povezivanje različitih grana nauka koje nekada pre nisu imale tehničke mogućnosti da razvijaju metodologiju koja daje nekako drugačije uvide, da mi zapravo imamo ljude koji kada su odlazili na studije u inostranstvu ili na doškolovavanje su zapravo vrlo lako otkrivali te, rekao bih, kako da kažem, algoritamske sekvence koje to otkrivaju iz prostog razloga što smo mi navikli da moramo sa mnogo manje da postignemo mnogo više. Ja bih rekao da taj način, ja to gledam i po kolegama koji se bave, koji sada recimo, koji su pravnici, pa sada uvezuju neke potpuno nove oblasti, uključujući recimo o čemu smo pričali pre podcasta sa Jovanom, tokenima, digitalizacijom, to sad ima jako mnogo stvari koje imaju vrlo jasnu pravnu komponentu, ali su vezane za potpuno nove tehnologije i funkcionišu po nekim principima koje niko od nas nije učio na fakultetu, jel? Da. Tako da tu sad ima mnogo stvari koje se otvaraju kao horizont i mnogo mi se dopalo, kako si rekla, znaš, sve te energije koje se ovde nekako prepliću su možda osnova za neki novi generator, jel? Jeste. I ja bih zapravo, ja se nadam da sa povratkom tebi i ljudi kao što si ti, zajednica može zapravo da oseti taj neki impuls i da zapravo ta tvoja neka predivna iskustva, mogućnosti uvezivanja arheologije, antropologije, medicine, tehnologije razine. Da, i novih potpuno tehnologija, jel, od načina gledanja na zvezdanu prašinu do analize tvojih zuba da shvatimo da zapravo granice za gomilu nekih stvari ne postoje, a da možemo neke stvari da radimo ovde po prvi put. Sa tim u vezi, sad da možeš da sebe izvučiš iz ovog života i da odeš negde na mesec dana, gde bi otišla po inspiraciju? U Seul. Seul? Da, u Južnu Koreju. Zašto? To je zato što mislim da je to isto jedna kultura, odnosno društvo, da kažem, ne kultura, to je neki diskutabilan termin, društvo koje je relativno rano, to jest kasno se amerikanizovalo, to jest jedna azijska kultura koja je prešla i dugo postojala kao isključivo i organski azijska u taj zapadno anglo sistem Amerike, znamo, iz istorijskih naravno razloga. Međutim, ono što ja vidim i što mislim jeste da i u kontaktu sa puno studenta iz Južne Koreje u kojoj sam imala u Australiji i ljudi koji žive iz Južne Koreje u Australiji, jeste da su oni, čini mi se, tu svoju nesrećnu poziciju između Kine i Japana, sličnu istoriju, prvo dele sličnu istoriju, ne bi ljudi verovali kao mi, slične su možda veličine u odnosu na te velike sile koje su ih okruživale, slično su reformu jezika i pisma imali, mislim, ne da znam da govorim ili da pišem, ali
li i ne isto, nije sve isto, ali mi se čini da su oni toliko za kratko vreme uspeli da se potpuno odlepe od svih kultura, od svih tih nekih okvira i koriste najbolje od svega. Da li je sad mene zanima, da li je to radna etika, da li je to što su oni u tom čitvom modernom svom svetu potpuno zadržali još uvek, bar ono što sam ja čula, zato bih htela da budem tamo, da vidim da je zaista tako, taj neki, da kaže kako mi zovemo, patrijarhalni način života. Još uvek postoje hijerarhija između starijih i mlađih, još uvek neka radna etika u smislu škole koja nije tako modernizovana u videoklipovima i postoje, znači te neke vrednosti koje se cene, a koje su, mi smatramo možda prevaziđeni, možda treba da se pomerimo, ali čini mi se da koriste najbolje iz svog tog nasleđa i najbolje od tih inovacija koja im stižu. I ja mislim da tu nešto sigurno ima, onda možda potpuno greši, možda je to samo moj utisak, tako da bi volila bar mesec dana da budem u nekom okruženju, ne samo kao turista, nego bih volila da budem možda u nekom istraživačkom ili u nekom, ne znam, kolaboracionom, otko znam, pa da vidim šta se tu dešava. Mislim da bi uživala, meni je Seul bio potpuno nova planeta, tako da ovo što si opisala sad, bukvalno je moj doživljaj, turistički, ali moj doživljaj Seula kao grada, pa samim tim i Južne Koreje, pošto sam samo video Seul, ali apsolutno to. Mislim, moment u kome ti recimo u muzeju imaš moment, to mi je bilo potpuno fascinantno, gledaš neke maske i recimo grčariju koja je rađena u recimo 6. veku. Da. I nekako to uvijek stoji sada iza pleksiglasa. Ti suštinski, to posebno recimo te neke stvari koje su reljefne, suštinski želiš da dodirneš. I onda oni ne, kad kažemo ono kao neki potpuno normalan, znaš, ti sad to video, to je pod nekim svetlom, pročitao si neku priču, neki kontekst, i oni sada ne izlazu, prolaziš kroz jedan paviljon izložbu, oni sada ne izlazu, imaju nekoliko tih najbitnijih artefakata koji su sada dostupni kao 3D model, koji možeš da dodirneš. I ti se shvatiš da to je jedno potpuno drugačije muzejsko iskustvo u odnosu na ono što sam ja navikao da vidim bilo gde u Evropi, jer su oni zapravo shvatili da kao mi možemo da napravimo potpuno savršenu 3D repliku toga. I da ti zapravo to sad možeš da pipneš i da iskusiš naš jedan način. Meni je recimo to onako bilo potpuno fascinacija i to recimo svaki paviljon u okviru tog muzeja ima. Znaš, tako recimo neka stvar. I mislim da su izveli jako mnogo procesa na jedan toliko drugačiji nivo proizvodnje hrane do možda najbolje kafe koje sam ja ikad upio. Zaista? Da. Tako da, topla preporuka za Seul, mislim da će ti biti baš velika inspiracija za dalje. 2 pitanja koje postavljamo sada svim našim gostima. Prvo je, koju knjigu si najveći broj puta poklonila prijateljima? Drugo pitanje je da imaš magični štapić, jednu stvar da promeniš u Beogradu ili u Srbiji, šta bi to bilo? Možda da govoriš bilo kojim redom. Dobro. Prvo bih ja kod knjige, pošto sam ja to videla, šta će biti, pa sad knjigu koju nisam možda najviše puta poklonila, ali sam je najviše puta preporučila, jeste knjiga The Dawn of Everything, A New History of Humanity, koju u suštini nije naučna, kao što možda, ili potpuno naučna, kako ćeš više je naučno-popularna, ali je jedna, najviše puta sam je preporučila i nisam, niko ko je, kako bih rekla, ako mi sam je preporučila, nije se pokajao. Možda je malo teže da se sintetiše i teže za čitanje, odnosno duže vremena treba i više koncentracije, ali mislim da je to dobar izazov. To je jedno... Mislim, različite su kritike u smislu da je revolucionarna, da je ikonoklastička, da je, ali nikako da dođem zašto je sve to. Napisali su jedan arheolog, jedan antropolog. Arheolog je moj dragi prijatelj sa Univerzitetskog koledža u Londonu i oni su u suštini na osnovu novih naučnih dokaza, dakle ovo što ja zovem nauka u arheologiji i na osnovu nekih ostalih naučnih teorija u antropologiji, potpunu reviziju društva, odnosno čoveka kao jedinke i razvoja društvenih odnosa, uređenja ponudili. Taj najstari prosvetiteljski pogled na prošlost je potpuno, da kažem,
razdrobljen, zato što se nije zasnivao, i oni zaista to pokazuju, ni nekakvim naučnim činjenicama. Možda više na nekom kao debatama, filozofskim teorijama ili eksperimentima misli, ali u suštini nije bilo dokaza za ono što su smatrali prošlošću i uređenjima društvenih zajednica kao poreklo imovine i slično, dok oni govore sve ovo što je u proteklih možda 30 godina nauka u arheologiji i antropologiji činjenicama pokazala. I u suštini ne bih da otkrivam šta oni sada tu govore, ali jeste jedna revizija teorije društva, da kažem, na osnovu naučnih činjenica. Dobro, preporuka za čitanje. Mislim, da. Drugo pitanje? Drugo pitanje. Magični štapić, pa tim magičnim štapićem ja zaista u Beogradu ili u Srbiji ne bi toliko ništa menjala, samo bih možda malo više vratila osmeha. Ono što kad me pitaju zašto, šta ti je prva razlika u bilo kojoj zemlji kad uporediš sa Srbijom, jeste što neki osmeh na licima, odnosno ili neka lakoća na licima ljudi je upečatljiva, da ovde nekako, ovde je više malo sve sumorno. Ponekad. Dobro, u gradskom prevozu. Da. Malo sunca. Malo sunca, da. To tako nekako nekih osmeha, jedino više to. Da li imaš neku poruku za kraj za recimo neke ljudi koji sada razmišljaju o tome, možda mi imaju neku identitetsku krizu, pa razmišljaju o tome da li se vrati u Srbiju, da li ne. Što bi rekla da je tvoj elevator pitch za... Ja bih prije obrnula to i rekla, ako želi neko da ode, zaista ne treba da ga zaustavljaju neke lične, možda neki strahovi koje možemo svi da prevaziđemo, ali onda dođe to na isto kada neko je negde i želi da se vrati. Onda i slična pitanja postavljamo sebi i mislim da ako već postoji pitanje da li treba da se vrati, da je to prvi korak da neko želi da se vrati i zavisno od svačije situacije, kako žele, da li to žele stihijski, da li organizovano, svako prema sebi ne bi trebalo da odustane od te želje da se vrati u Srbiju. Nikad nisam o tom razmišljao na taj način, zapravo da ljudi koji pitaju da li treba da se vratim, to je zapravo već prvi korak ka povratku. Mnogo ti hvala, otvorili smo niz baš jako zanimljivih tema i pitanja, jako se radujem što si tu i što si postala deo naše zajednice i izuzetno me raduje da vidim na koji način će sad ti uštipci koji su bili light motiv za razmišljanje o odlasku sada postati možda neki sinonim za povratak koji sad pušta koren na jedan drugačiji način i za tebi i za tvoju porodicu. Još jednom dobrodošla nazad, mnogo mi je drago da si tu, radujem se da vidim šta se sve menja u narednom periodu, uključujući kroz neke stvari koje se nadam da ću možda moći i zajedno da radimo. Hvala puno i hvala što si me pozvao, baš mi je bilo zadovoljstvo i prijatno